Ovo samo vozilo jeste da košta mnogo. Pokušavali smo ga dobijemo kroz razne tendere, pokušavali smo kroz razne projekte. Niko nije bio zainteresovan. Ja bih se zahvalio u ovom trenutku i gradonačelnici, kompletno rukovodstvu grada koje je podržalo ovu inicijativu da obezbedimo sredstva iz sopstvenog budžeta i da doniramo pre svega našoj ustanovi, ali pre svega ovoj deci i našim sugrađanima ovo jedno zaista kvalitetno vozilo koje je trenutno na tržištu, ispunjava sve moguće uslove koje su potrebne za prevoz samih osoba sa invaliditetom.